Da li je u redu da ne budemo u redu? Kako da se nosimo sa svakodnevnim pritiscima i strahovima? Da li su praznici najbolji pokazatelj da nam je potreban izduvni ventil? I kako da se izborimo sa postprazničnom depresijom i to u vreme korone? Pitamo psihijatra i psihoterapeuta doktorku Sandu Rašković-Ivić. Dobro jutro. Prvi put ste nam gost u funkciji vaše osnovne profesije. Jeste, baš tako. I radujem se tome. E, takođe. Pa evo prvo pitanje, doktorka. Da li je u redu da nismo u redu ovih dana i meseci? Pa sasvim je u redu da nije u redu i kad, sećam se kad su bile sankcije i oni ratovi, onda sam rekla svako ko je potpuno normalan mi je sumljiv. Toliko smo izloženi strahu, toliko smo izloženi zastrašivanju, toliko je i realno teška situacija i kad vi saberete poruke stalnog zastrašivanja i kontrole koji vam dolaze iz medija i realnu situaciju težine same korone koja nas je obuhvatila sve, ali ne smemo zaboraviti ni da ljudi ne mogu normalno da se leče od drugih bolesti, kao da smo zaboravili kao da postoji samo korona, sasvim je normalno da ljudi budu i depresivni i uplašeni i da gube interesovanje za svakodnevne stvari, za život, za, ako hoćete, ljubav, zabavu, političku borbu, sve ono što čini svakodnevni život, nego se skoncentrišu samo na to da prežive jer su beskrajno uplašeni. A kako da nam se život ne svodi samo na taj strah od zaražavanja i odnosno na to da štitimo samo sebe od eventualnog zaražavanja? Vidite, mi živimo u globalnom selu i mediji daju ton. Sad, meni je možda malo i neprijatno govoriti vama kao novinarki da su mediji naravno dirigovani, odigrali prilično negativnu ulogu u celoj ovoj stvari. A šta smo to, moje kolege i ja, pogrešno radili poslednjih meseci? Pogrešno se radilo to što se išlo stalno na huškanje i na zastrašivanje. Prvo je bilo bagatelisanje cele priče, jer nismo bili spremni za to. Sećate se dobro da smo mi prešli put od najsmešnijeg virusa, od šopinga u Milanu, od cerekanja od strane današnjih članova kriznog štaba, sve na čelu sa predsednikom Vučićem, pa do toga da će ljudi umirati na kamaru i da će nam groblja biti puna, pa do lockdowna, odnosno zatvaranja, onda naglo korona prestaje pred izbore, izbori sve leče, pa leče i koronu. Onda posle toga opet pokušaj zatvaranja, pa nemiri koji su u krvi ugušeni. Onda novi talas korone za koji nismo bili spremni. Sve su zemlje imale ta dva talasa, ali imale su proletnji i jesenji. Mi smo imali i letnji talas korone upravo zbog izbora i kad je došao ovaj jesenji mi smo bili već iscrpljeni zdravstvo. Naše zdravstveni sistem je bio iscrpljen. Ali zato nam je taj jesen je došao kasnije. Sećate se da su sve zemlje u regionu imale ponekoliko hiljada. Jesen nam je došao kasnije zato što smo mi imali letnjeg. I onda je, kad je jesen je došao, onda je bilo još teže. Mediji nisu bili na visini zadatka. Oni su bili između, klatno išlo od totalnog bagatelisanja po potrebi vlasti. Kad vlast kaže treba izbori, korone nema, mediji kažu sve je u redu, korone nema. Kad vlasti treba malo kontrole, pa bi malo da zaključa ljude, pa bi malo da ih usmeri samo na preživljavanje i na svoje zdravlje i da ne misle ni o čemu drugom, onda mediji idu ka zastrašivanju. Tako da su se sada klinička slika našeg društva ide negde, pomaknuta je prema anksiozno-depresivnom i paranoidnom. Vi imate ljude koji su potpuno izgubili volju za sve, koji su preplavljeni strepnjom i imate ljude koji u svemu vide teoriju zavere,
ne vakcina jer će nas čipovati. Ali zar nije prirodan osjećaj straha kada vlada epidemija bolesti koja je smrtno opasna? Sigurno da je osjećaj straha normalan u smislu opreza. Međutim, straha u smislu panike, jer ovo društvo je na ivici panike. Vidite kako ljudi reaguju u prodavnicama. Kad se slučajno približite, nešto vam padne, odmah se skače. Porodično nasilje je pojačano. Znači, nasilje uopšte je pojačano. Ljudi su na ivici pucanja i ja mislim da ovakvo vođenje epidemije tek čeka svoje psihijatre. Znate, ja pamtim epidemiju variole vere. Ja sam tada bila gimnazijalka. Variola vera je daleko ozbiljnija od korone. Ona je uništavala cele generacije, države, ako hoćete, su propadale zbog epidemija variole vere. Međutim, vođeno je to na jedan profesionalan i sasvim drugačiji način. Dovoljno je reći, ja nisam bila nikad titoista, ni po porodici, ni po sebi lično. Ali Tito se nije pojavljivao na televiziji ni da zastrašuje ljude, ni da daje izjave, a još manje je govorio o vakcinama i o tome da deli maske i ne znam šta, respiratore i ostalo. Da, možemo da poredimo to vreme od pre 40 i više godina i ovo današnje, pogotovo koliko su opasne ove sprave i koliko je opasno širenje dezinformacija. Naravno, ove sprave omogućavaju manipulaciju. One omogućavaju manipulaciju širokih razmera. I sve one poruke, pre nego što smo, dakle, većina nas dobija raznorazne poruke sa zastrašujućim upozorenjima. Neko vam napiše u poverenju neke podatke koje zvaničici neće navodno da nam saopšte. Čemu to služi osim razlijeka? To služi kontroli ljudi. Ko nas kontroliš? Pa mislim da oni koji su zaduženi za kontrolu, a to su tajne službe koje... Tajnim službama odgovara da smo mi ovako u ovoj... Pa odgovara, naravno. Mislim, odgovara vlasti, odgovara režimu. A tajna služba jeste u stvari proteza režima. Kao što je krizni štab postao proteza režima i to je jako... Zameram mojim kolegama, aj dobro, tajna služba je tajna služba, ali mislim da te službe, one to šire, zato što su vrlo stručno napisani ti tekstovi. Ti tekstovi nisu proizašli od stručne javnosti, niti od nekog laika, jer nisu potpisani, nego oni tako kruže... protiv vakcina, protiv upozorenja šta sve korona može da radi. To je u stvari zastrašivanje ljudi. Da, te poruke su dovoljno dobro napisane da mi možemo da poverimo... Kad vi ljude zastrašite, onda njih ništa drugo ne zanima nego da prežive oni i njihovi najbliži. I onda možete s njima da radite šta god hoćete. I to je jedan odličan način kontrole ljudi. To je Orvel. To je Orvelova 84. Dobro, sada kada smo napravili analizu našeg društva i onoga u čemu smo, kako da pomognemo sami sebi i našim najbližima? Možemo pomoći sami sebi da realno pokušamo, da realno sagledamo situaciju, a ta je da je korona tu, da ona jeste opasna, ali da postoje načini kako da se sačuvamo, da treba nositi maske, držati neku distancu, tu socijalnu distancu, dva metra i ostalo, provetravati prostorije, prati ruke, dezinfikovati. Ali da život mora da teče normalno i da teče dalje i da smrtnost od korone, iako ona postoji, nije tolika da bi trebalo da ulazimo u paniku. To nije ebola, to nije variola vera, to nije
srednjovekovna epidemija kuge koja bi od grada od 10.000 ljudi ostavila na kraju u životu 1.000. A koji nivo normalnog društvenog života treba da zadržimo? Kako svaka osoba da napravi procenu? Pogotovo govorimo možda o starijim ljudima, dakle, koji su najslabija karika u čitavom ovom sistemu, jer su najfragilniji. Stari ljudi jesu najslabija karika, međutim, ovo potpuno izbacivanje starih ljudi iz normalnog koloseka, iz normalnog života, mislim da nije bilo normalno i da nije bilo u redu. To govorimo na početku, a evo sada, kada se situacija, kada imaju normalan život. To da stari ljudi ne mogu da vide svoje unuke i svoju decu, ja mislim da je to zločin. Jer ako ta deca, recimo, nose masku kada dođu kod roditelja, ako su oprala ruke, ako se čuvaju od toga da budu u kontaktu sa, ja sad ne govorim o ovima koji rade u crvenoj COVID zoni. I tamo smo imali 72 mrtvih lekara, znate, i bezbroj tehničara i sestara, upravo zato što nije odrađena dobro ta zaštita, a trebalo je da bude i treba da bude odrađena. Znači, jedan normalan život, normalno druženje, ja pritom ne govorim o masovkama, gde masovnim žurkama, gde se ide bez maske, gde se ljudi ljube, dodiruju preterano, gde niko ne pere ruke, niti se dezinfikuje. Govorimo o normalnom načinu života, porodičnom posećivanju među prijateljima. Dakle, deca ne treba da imaju strah ili unuci da posećuju svoje bake ili roditelje? Ako deca idu u školu, a svaki dan se to prati, i ako nemate zaraženih u odeljenju, zašto ne bi oni mogli da idu kod bake i deke? Ako deca idu u vrtić, zašto ne bi mogli da unuci dođu kod bake i deke? Ako roditelji te dece rade, zašto ne bi mogli da vide svoje stare i dođu na nedeljni ručak i tamo se druže sa svojima. Ja sam sve vreme odlazila kod moje majke i moja deca su također odlazila kod bake, ali držali smo se svih onih, nismo je ljubili, nismo prali smo ruke, ali smo se družili, ručali smo zajedno, pili smo kafu zajedno, gledali smo televiziju zajedno, smejali smo se zajedno. Živjeli smo normalno zajedno. Na ovu istu temu vaša koleginica, profesorka Slavica Đukić-Dejanović, je rekla koliko je važno da od svakog dana napravimo, da za svaki dan napravimo jedan plan i koliko je u stvari važno da u tom danu imamo upravo to, imamo kontakte sa najbližima. Pa naravno, ti kontakti su ključni, jer ako vi, znate, tako rade sekte, one vas odvoje od vaših bližnjih i onda rade s vama što god hoće. Mi smo se počeli smo da se ponašamo kao neko sektaško društvo. Stari ljudi na jednu stranu, deca na drugu stranu. Mislim da je to potpuno pogrešno. Maske, dezinfekcija, normalan oprez, to je alfa i omega čuvanja zdravlja. A kada dođu strahovi, crne misli, negativne, kako čovjek da se odbrani od toga? Svaki čovjek u toku dana ima neke crne misli i strahove i kad je najbolje raspoložen. Međutim, treba da onda uključi racionalno. Znate, vi protiv emotivnog možete samo racionalno da uključite, ne možete drugačije. Da malo sagledate situaciju i da kaže sam sebi dobro, čega se ja bojim, zašto sam ja ovako uplašen, šta može da mi se desi, koje su šanse. Ajde, da li mi je gore da sedim kući sam, odnosno sama, ne družim se ni sa kim, ne viđam moje bližnje, ili da krenem u život, da s nekim porazgovaram. Razgovor i druženje su lekoviti i ta lekovitost ne sme da bude oduzeta ljudima. Ako ništa, treba pozvati nekog telefonom, ohrabriti se, izaći,
prošetati, uživati u lepoti dana, sresti možda nekoga, pozvati ga kući na kafu i s njim porazgovarati. Mislim da, da su ti kontakti u stvari suština prevazilaženja ove velike traume u koju smo svi gurnuti. Hvala vam mnogo što ste nam, evo, nadam se, olakšali mnogim našim gledalcima ovo jutro ovim savjetima. Hvala još jednom na gostovanju.